Tako je, Gorane, 4 dana nakon što je državni vrh iz bezbednosnih razloga zabranio održavanje parade ponosa, podnete su i prve krivične prijave. Naime, policija je identifikovala 39 lica koja su preko društvene mreže Facebook pretila učesnicima i organizatorima parade ponosa. Kako smo uspeli da saznamo, 8 lica iz Beograda, 31 iz ostalih gradova iz Srbije. Ono što smo uspeli da saznamo iz šturog policijskog saopštenja je da je 10 lica privedeno, a da je protiv 17 podneta krivična prijava zbog, kako je navedeno, ugrožavanja sigurnosti građana. Međutim, nismo uspeli da saznamo niti imena identifikovanih, niti da li su oni pripadali nekim organizovanim grupama. Podsetimo da je Biro za koordinaciju službi bezbednosti u najširem sastavu u petak posle višesatnog zasedanja doneo jednoglasnu odluku o zabrani parade ponosa i ostalih skupova u Beogradu iz bezbednostnih razloga. Ipak, učesnici LGBT populacije organizovali su se putem SMS poruka i okupili se ispred zgrade vlade Srbije, mirno prošetali do zgrade Doma Narodne skupštine i taj skup je protekao bez jednog incidenta. Odmah nakon tog događaja oglašavali su se pojedinačno pripadnici državnog vrha i uglavnom su svi jednoglasni da iduću paradu ponosa treba već od sada početi sa organizacijom i da država ne sme da poklekne pred huliganima. Ja očekujem da ćemo u našim narednim vestima u ponoć imati bar više detalja o ovom događaju.